Pitali su me kad ja mislim da će u Srbiji da bude bolje. Ja sam njima rekao jednu metaforu, pa kad noć u decembru na Kolubari bude bilo više pecaroša. Jer zašto? Zato što, ako ste primetili, zašto je broj pecaroša zimi manji nego leti? Ti nisi pecaroš zimi. Pa jesi, a ti hladno. Poenta što je, inače, pecaroškim rečnikom zimi rade riba bolje. Ja zimi se napecam baš puno. I recimo, sećam se, pošto je bila proizvodnja u Lajkovcu, ja obiđem njih, uzmem moje štapove i na Kolubari pecam do 1-2. Onda dođem u Beograd, zaspim, spavam 4 sata, na poslu sam i idem dalje. Ali nikoga nema noću na Kolubari. U decembru na minus 20, niko ne peca semene. Kad malo budemo više izlazili iz zona komfora, tad će i državi biti bolje.